današnjem videu Damči ponovo testira GTA 5 mitove. Prvi mit za danas kaže da će nas jurit policija ukoliko se popnemo na policijski auto. Tako da, ajmo da vidimo. Okej, ljudi moji, ovo je točno. Momci, da se dogovorimo. Budite dobri i pozdravite kod kuće. Okej, ljudi moji, sljedeći mit kaže da ako padnem pored slučajnog prolaznika, da će ta osoba da izvadi telefon i da me snimi, tako da ajde da vidimo. I evo je, ljudi moji, snimila me, što znači da je ovaj mit istinit. Ode deda na ortopediju. Sljedeći mit kaže da se na laptopu od Michaelovog sina nalazi jako čudna povijest pretraživanja. Djeco, poklopite oči, ajmo da vidimo, i ovo nije istina. Na videu kojeg sam ja gledao se zapravo nalazi ovo. Sljedeći mit kaže da možemo da vidimo unutrašnjost Maze banke ako gledamo kroz prozor. I kao što možete da vidite, ovaj mit nije istinit. Udrijače, manijače! Izgleda da ima razlog zašto ne vidimo. A vi obavezno palite like za još.